mi napravite hranu koja liči na Rubikovu kocku. Jel može? Važi, bit će urađeno. Za to će mi trebati mnogo različitog voća. Tako je sočno ovo zmajevo voće. I seći ću sve na kolutove. Kakav voćni tanjir sam napravila. Sada sve to treba prebaciti u posudu i preliti medom. Bolje ne štedeti meda. Treba ga dosta da bi se posuda napunila do vrha. Šefe, šta kažete? Ništa, zato što ja imam bolje rješenje. Gledajte šta mi se krije u ovom koferu. Ovo su smese za pripremu želeja. Rastvorit ću ih u toploj vodi. Da, ispale su tako lepe boje. A sad će mi trebati pipeta da uzmem malo i sipam svu tečnost u gotove kalupe u obliku kocki. Eto, žele se stegao. Dobila sam divne žele kocke. Ovo baš liči na Rubikovu kocku. Bako, sklonite se od mog jela. Baš si bezobrazna. Dakle, i moj desert je već spreman. Ostalo je samo da ga izvadim iz posude. Divno. Natane, a zašto ti ne kuvaš? Jao, nestalo mi je gumenih medvedića. Gde da nađem još? Tačno! Mogu sam da ih napravim. Samo mi treba smesa za pripremu gumenih bombona. Kako lijepa boja. Gledajte. Sipat ću ovu tečnost u kalupe. Da, napunit ću jedan po jedan. To je to. Kad se sve stegne, mogu izvaditi. Da. Ali da bi se napravila kocka, treba mi mnogo medvedića. Wow, ispala je odlična kocka. Ne mogu ni sam da verujem. Završili smo. Neverovatno. Kakva lepota. Šta je ovdje? Žele kocka. Kako se smešno stiska. Kakav je ukus. Nije loše. Idemo dalje. I ova kocka je zanimljiva. Unutra je voće. Neverovatno. Kakav je ukus. Ekstra. Svidalo mi se. Ovo je kocka od žele medvedića. Divno. Hoću da probam. Jao, to je prelepo. Super. Baš sam zadovoljan. Ovo jelo je pobedilo. Da, znao sam. Ja sam pravi kuvar. A sada hoću sladoled. To će biti lako. Dakle, treba će mi pavlaka. To je pavlaka, zar ne? Da. Sipat ću cijelo pakovanje u blender. Zatim ide šećer i vanila. Upravo će ona dati sladoledu prijatan miris i ukus. Sve ću dobro umutiti u blenderu i sipati sve u kalup. I sama bih to rado pojela. Kako vam se čini, šefe? Ne, previše obično. Dobro jelo zahteva i dobro serviranje. Zato uzimam presu i ukrašavam tanjir nudlama od zelenog sladoleda. Odlično, ispalo je prosto sjajno. Ali to nije sve. Da, koliko vrsta sladoleda. Moram iskoristiti sve. Kašikom uzimam kuglu i stavljam je ovdje. Bako, šta radite? Nisam pogrešila. To je kašika za sladoled, taman mi treba. Super! Napunila sam činiju i prelila sam sve čokoladom. Dustin će biti oduševljen. Ostalo je ukrasiti sve voćem i to je to. Divno. Šta se to dešava? Bako, ne brini. Samo hoću da izmrvim keks.
Neitane, to nije igračka. Bolje uzmi mlijeko da keks omekša. To je dobra ideja. Sad ću da probam. Da, super. Ubacit ću štapić i... Eto. Da, moj sladoled je spreman, nevjerovatno. Ostalo samo da ga umočim u čokoladu. Cool. Umočit ću sladoled u bombone. I to je to. Ispalo je predobro. I sam bih to rado pojeo. Gledajte. Svaka čast. Prijatno, mali. Wow, koliko svega. Od čega da počnem? Neitane, tvoj sladoled je prelep. Baš mi se dopao. Hoću još. Okej, idemo dalje. Ovako, svaka čast. I tvoj sladoled izgleda dobro. Njam, njam, njam. Ovo je prelepo. I mišnica je super. A šta imam ovdje? Kako je zanimljivo servirano. Dakle, sad ću da probam. Ovo kao da su slatke nudle od sladoleda. Da, ovo je prelepo. Odlučio sam. Šef je pobedio 100%. Čestitam. O, da. Znala sam da sam najbolja. A sada hoću nešto od lubenice. Jel može? Dobro, treba mi moj najoštriji nož. O, da. I ja. Super, podelila sam lubenicu na pola. A sad ću od lubenice i ostalog voća napraviti brod. Da, dobro ste čuli. To će biti pravi brod. Gledajte. Ja sam majstor serviranja. Ovo izgleda baš cool, zar ne? Ali nešto fali. Šta je ovo? Jao, trudim se da budem pažljivija. Odlično. A sad ću ovom kašikom uzeti kuglicu i staviti je u očišćenu polovinu lubenice. O, da, prava lepota. Pa kako da je otvorim, hajde! Neitane, uzmi ovaj rasečani deo. Ovako baš na vreme, hvala. Dakle, iseći ću lubenicu na jednake delove. U svaku krišku ću ubaciti štapić i umočiti je u nutelu. O da, to će biti baš ukusno. Ostalo je samo uvaljati u slatkim mrvicama. Joj, Dastine, kako ti zavidim. I ja bih ovo rado pojela. To je to, gledajte. Svaka čast, dušo. Prijatno. Wow, koliko ste zanimljivih jela napravili. Wow, ovo je pravi brod. Sad ću da probam. Kako sočno i slatko. I baš osvežava. A šta je ovdje? Ovo treba jesti kašikom. To liči na sladoled od lubenice. Cool. Idemo dalje. Ovo je sladoled sa čokoladom. Jedva čekam da probam. Divna kombinacija. Teško izabrati, ali mislim da je... Da, baka je pobedila. Tako mi je drago. Hvala. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!